Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas ću da napravim jednu predivnu gibanicu, gužvaru. Iskoristit ću nešto iz frižidara što sam pronašla, bit će svega i svačega. Onako jedna fina večera, pošto nam je stvarno i dalje velika vrućina, a ovo će biti jedna brza pita, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Napravit ću prvo fil. Ovdje ću da stavim 5 jaja. Što više jaja, to bolje. To ćemo lepo da umutimo sa jogurtom, može mlijeko umjesto jogurta, a može čak i kisela voda, znači uopšte nije bitno da mora nešto mlečno. Ja puno put stavim i kiselu vodu, pa mi onako bude nabujala. Sad ću da stavim obavezno malo kisele vode, da nam ovaj fil bude što reći. Ovako. Malo ću da stavim soli. Pošto ovdje ne stavljam sir, već ću da stavim malo kačkavalja. Ovdje ću da dodam 300 ml jogurta. I odmah ću ovdje da stavim i kiselu vodu u ovu čašu. Stavit ću za sad 150 pola ove šolje, pa ću da dodam možda još, da vidimo kad nam bude smesa ovo, da nam bude onako baš ređa. Tako. Ovdje ću da dodam 150 grama brašna. Da napravimo ovako jednu gustinu, onako srednje, kao za palačinke, možda malo gušće. Pošto će ovo da bude pita gužvara, onda ovaj fil treba da bude ređe, znači ne da bude gusto. Ćemo poslije možda da dodamo još malo kisele vode. E, ovdje ide jedan prašak za pecivo. I ovo ću da sklonim sa strane, to nam je gotovo. A sad ovdje imam 150 grama praške šunke, ovo ću da iseckam. Ja ono što sam pronašla u frižideru, to ću i da stavim ovdje. Kao kad pravimo onu pravu, ja je zovem španska pita, neko je zove carska. Znači sve jedno, to je jedno te isto. Može bilo kog suhomesnatog ili neke salamice, nebitno je. Ja sam to pravila i kod kuće sa suvim mesom i ovako na sitne kockice. I to stavljamo ovdje u ovaj fil koji smo pravili. Sve stavljamo tu. Sad stavljamo ovdje malo kačkavalja, isto na kockice. Može sir, a ja ću da stavim ovako malo ovaj tvrđi dimljeni. I to sve stavljamo u vanglicu. Ja ovdje imam ovu pečenu papriku, ali ovu malu, pa ću da stavim par komada. Čisto zbog boje, kao kad pravimo, kažemo, onu špansku pitu. Lepo je i kad ima žuta, zelena. Može i sveža paprika uopšte, a meni slađe kad je pečena. I to ćemo da stavimo isto u vanglicu. Dobit će i lijep ukus, a i lijep izgled. Lepu boju. Par krastavčića, ove korašone. 3-4 ovih kiselih krastavčića je dovoljno. Da ne bude previše kiselo posle, jer ima i kisele paprike, pa onda da ne bude previše. I sad ću ja da dodam još malo kisele vode. To je ono što sam vam rekla, jer ćemo da ovako najbolje vidimo na kraj kad sve stavimo, da li nam fali da bude još malo ređe, jer ipak pravim pitu gužvaru, znači mora da bude smesa ređa. Znači sigurno 300 ml kisele vode. I ona će još više da nadođe kad je tu kisela voda. Ispremila sam jedno pakovanje tankih kora, ovaj mali pleh i sad možemo da i dodat ću da naravno malo ulja. Ove moje kore su baš tanke,
i baš su dobra za ovo. I sad samo ovako umačemo i stavljamo ovako. Na kraj kad bude ostalo ovo gusto, mi ćemo to da stavimo preko. Sad je bitno da ova pita bude sočna i da se ove kore natope. Ovako. Fina pita, deca ovo vole, zato što ovdje ima malo šunkice, malo kačkavalja i to se lepo otopi i da lep ukus. I bude sočna baš. Lepša mi je ova sa gotovim korama nego onu kad pravimo od testa. Nekako mi je ova ukusnija, sočnija. Ona bude suva kao neka projara, a ova bude onako baš fina. Samo ovako da natopimo da bude što sočnije. I to sve ovako rukama. I sad ovaj preostali deo ovog gustog ja samo stavim ovako preko. A ona je tako sočna, fina. Vidjet ćete kad se ova pita ispeče koliko je sočna, ukusna, lepota jedna, šarena, zanimljiva. Ovako. Obavezno malo ulja preko. I pečemo je na 180 stepeni 25 minuta. Ja stavim malo susama. Ovako preko. A vidite kako lepo izgleda. Što bismo pravili onu testenu. Ova je puno lakša i brža. Nekome kome smeta testo. Ovo je super zamena. Evo je. I sad odmah ide na pečenje. Evo kako je lepa. Evo, pita je gotova. Pogledajte kako je to lepo. Kako je ona lepo nadošla, nabujala. Kačkavalj se ovaj otopio. Stvarno jedna predivna, predivna pita. Sad nam treba samo jedan paradajz, parče sira uz ovo i večera. Odlično. Ili čaša jogurta, ko šta voli. Samo ću ovako da je pokrijem 10 minuta, a onda ćemo da isečemo parče. Evo je stvarno vruća je, vrela je, ali moji ne mogu da čekaju. Ovo je jedna lepa pita, sočna. A mi smo gladni. Zato sam stavila baš dosta, vidjeli ste i kisele vode i 5 jaja, da bi ona ovako izgledala sočna, puna fila. Pa stvarno je prelepa pita. Kako je dobro. Stvarno je predivna. Vrela, verujte mi. Vidite kako se puši. Savršenstvo od pite. Mekana, puna. Eto, na brzinu neka ideja da se napravi. Ne mora to da bude samo kad se radi sa testom. Po meni je ovo eto, puno ukusnije, sočnije. Predobro. Nekako te pite gužvare sam uvek volila i dan danas ih volim, zato što su sočnije. Pite nisu uopšte suve. Eto, ja vam predlažem da napravite za doručak, za vikend, za vašu porodicu, za decu. Ovo je super jedan doručak. Eto, to bi bilo sve za danas. Hvala vam puno na predivnim komentarima i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.